Hvala, predsedavajući. Pa znate šta, u ove bajke o kojima priča Aleksandar Martinović može da veruje samo onaj ko veruje da Aleksandar Vučić živi od plate predsednika Srbije od 100.000 dinara. Znači, ako neko veruje da Aleksandar Vučić živi od plate predsednika Srbije od 100.000 dinara... Kolega Obradoviću, imate potpuno pravo, replika, vaše vreme, koristite... Ne mogu stvarno da vam dozvolim da vređate predsednika Republike na takav način, bez ikakvog razloga, bez ikakve potrebe. Evo, imate pravo, replika sa Martinovićem, Srpskom naprednom strankom, Socijalističkom partijom Srbije, sva sloboda, izvolite. Hvala, predsedavajući. Dakle, protiv Dveri može da se kaže bilo šta, da se laže, izmišlja, kleveta, a mi ne možemo da odgovorimo. Redu je, to su pravila igre, poštujemo, vladajuća većina, možete da radite šta hoćete, ali ne možete dokle hoćete. Dakle, drugo pitanje, glas. Srpska napredna stranka je čitav svoj opozicioni vek provela napadajući bivšu vlast Borisa Tadića, u kojoj je, naravno, sasvim slučajno sedela Socijalistička partija Srbije. A onda kada je srušen taj nakaradni i katastrofalni režim, onda je Socijalistička partija Srbije uzeta i dalje nastavila da vrši vlast zajedno sa Srpskom naprednom strankom. Hoće li Socijalistička partija Srbije odgovarati za bilo šta iz onog vremena loše vlasti Borisa Tadića i tadašnje koalicije DS-a i SPS-a? Ili je time što je Socijalistička partija Srbije ušla u vlast sa Srpskom naprednom strankom, ona oslobođena svih krivica iz prethodnog katastrofalnog perioda uništavanja države Srbije pod Demokratskom strankom, kako tvrdi SNS? Naravno, ja znam da vi ne poštujete čak ni sopstvenog predsednika Aleksandra Vučića, koji je rekao da je napadanje porodice i da je uvlačenje članova najuže porodice u prljave političke sukobe zaista neprimereno. Ali to ne važi za porodicu Obradović. Nju možete da gazite, da vređate, da napadate. Ona ne sme da radi u javnim institucijama, preduzećima i ustanovama. Ona na svaki način može da bude predmet ovde prozivke. A kada se pomene porodica Vučić, onda skače predsedavajući, onda svi štite porodicu Vučić kao belog medveda i niko ne sme da pita čime se bavi brat Aleksandra Vučića. Kolega Obradoviću, ja ću na sve načine, koliko god mi ovaj poslovnik dozvoljava, da se trudim da niko ne uvredi vašu porodicu. Znači, replike, politička debata, nema problema i siguran sam svako ko predsedava, niko neće dozvoliti da se vređa vaša porodica, ali nemojte ni vi da to radite. Izvolite, nastavite. Nastavite, prijavite se. Gospodine predsedavajući, ja samo ukazujem na duple standarde. Znači, neke porodice su zaštićene, neke porodice mogu da se napadaju. Neko ko je ranije bio u vlasti i ko je optužen da je katastrofalni režim, evo ga ponovo u vlasti i dalje vlada. Pa kad će da odgovaraju oni koji su upropastili ovu državu, koji su pokrali ovaj narod, koji su nenamenski potrošili ovolike pare na 140 načina krađe koje je utvrdila Državna revizorska institucija. Znači, nisam rekao ja, nego Državna revizorska institucija da neko krade pare ovoga naroda. Zašto vlast ne odgovori na ta pitanja? Nego je negde u fioku gurnuto 1400 prekršajnih i krivičnih prijava Državne revizorske institucije protiv onih koji su pokrali ovaj narod državu. Hvala vam.